U selu Vilovu, nadomak Titela, većina meštana bavi se poljoprivredom, tačnije ratarstvom. Najviše se seju osnovne ratarske kulture, pšenica, suncokret, soja i naravno kukuruz. Miroslav Bojanić, koji je rođen u tom vojvođanskom selu, nastavio je porodičnu tradiciju pa danas obrađuje 150 hektara zemlje. S obzirom na to da mu se njive nalaze na bregu, on nije imao problema sa vodom koja je prošle godine ostavila velike posljedice mnogim poljoprivrednicima. Prinosi su bili dobri, ali cena je druga priča, kaže naš domaćin. Dobro su prošli samo oni koji su mogli da lageruju, objašnjava Miroslav. On se bavi i otkupom ratarskih kultura, pa mu je veoma dobro poznata situacija tokom i nakon žetve. Kukuruz je u žetvi bio 19 dinara, pšenica je bila, krenula je sa 8, pa je došla na 9, pa je onda ministarstvo izašlo sa nekom kao, Bože moj, da pomognu ljude, 12 dinara, u vreme kad je kukuruz bio 19. Ja sam pustio na berzu moju cenu, 15 dinara, bio sam jako skroman i to sam jedva nekako progurao na Panagentu, tu ponudu kao. Prošla je, ljudi su me zvali, zezali me, kao, je li to fiksno? Međutim, žito je oteto seljacima za 13 dinara, kupili su one čike koji imaju malo više para, prodali su oni koji su bili dužni, i oni koji su sitni, mala sitna gazdinstva normalno, su prodali, ovi koji su imali više ti su ostali nešto na lageru. Žito je bilo posle mjesec dana 18 dinara, da bi sad bilo 25 ili 24 ili 26, to se zabarata nekim ciframa, što znači da neki čika koji je imao prvi milion evra, koji je stvorio verovatno mukom i oraj puno zemlje u arendu, on je zaradio duplo. To ima u Kolumbiji, u Srbiji, u Vojvodini, nigde više verovatno. I ove godine Miroslav je posejao pšenicu na 50 hektara. Snežni prekrivač koji se ove godine zadržao na njivama dobro će zaštititi pšenicu od mogućeg izmrzavanja. Useve bi mogle ugroziti jedino ekstremno niske temperature od minus 15 stepeni, jer visina snežnog prekrivača nije dovoljna. Poljoprivrednike već početkom februara očekuje obavezna prihrana, ali bi prethodno trebalo uraditi analizu zemljišta kako bi se videlo koliko je hraniva potrebno biljkama. Svaki stručnjak ima neku svoju teoriju i sad mi smo tu da pokupimo nešto između. Neki govore koji se brže topi, da treba sad baciti, ureja hladna kao kad se baca po snegu, još ga ohladi. Slušali smo na raznim predavanjima, na raznim... I tako da neko generalno najbolje kad se baca u dva put, azotno đubrivo za prihranu, to je definitivno dokazano. Ja sad, kako je ko u mogućnosti, da li neko ima, da li je zadužio, da li će kupiti, cene azotnih đubriva stalno rastu od neke 2700-800 koliko je bilo prošle godine, srazmerno skokom cene žitarica, otišao je vešta gore, da li to ima neke veze sa uvozom, da li je to i u Ukrajini tako, dakle se uvozi recimo ili iz ovih zemalja, da li to naši ovde prave cene, stvarno ne znam, nisam u toku, međutim mi smo tu da kupimo, platimo ili da uzmemo na robnu razmenu ili kako već, ko se snalazi. Znači u dva put bacanje azotnih đubriva je definitivno. Mi smo tako radili zadnje godine i bilo je dobro. Iako stručnjaci uveravaju da je posejano dovoljno pšenice, u Vilovskom ataru je neće biti ni upola kao prošle godine. Ja znam da u Vilovu, koje je parametar neki, šta ja znam, u Vojvodini, ja sam uvek pratio, mali smo mi, malo je selo i mali atar, ali uglavnom kako se desi ovde, tako se desi u celoj Vojvodini i Srbiji. Da je žito, pa neću da kažem duplo, ali maltene duplo manje posejano nego prošle godine. Žito jeste u dobroj formi za sad, ali cene kako idu i kako okruženje, pošto smo i pali pod neko evropsko tržište, ali to je tako kako je, mislim da ga neće biti dovoljno. Naš domaćin ni ove godine neće menjati setvenu strukturu, pa će osim pšenice posejati kukuruz, suncokret i soju. Suncokret, koji je prošle godine imao fantastičnu cenu, iznenađujuće neke 38 do 40 dinara, koliko to već izlazilo. Soja koja je stabilna, zadnji par godina koja ima stabilnu cenu, sa nekih 35 dinara, koliko vidim, to ide. Kukuruz koji se forsira,
pošto ga navodno nema, da li Amerika krenula sa biodizelom, da li ne, ili ga je malo u svetu zbog ovih poplava ili zbog čega, ne znam. Očekujemo da će biti mnogo posejano kukuruza, mnogo više nego prošle godine. E sad, kod nas je pravilo, čega ima, to je jeftino. Uprkos tome, ratari teško mogu predvideti takve situacije, pa će sejati po svom nahođenju, ne znajući šta donosi ova godina. S obzirom na to da nema mogućnosti za širenje, naš domaćin će se truditi da posejane kulture dobiju svu potrebnu agrotehniku kako bi i prinos i kvalitet bio što bolji. Poštovani gledalci, od sada poljoprivrednu emisiju U našem ataru možete pogledati na internetu putem sajta www.poljoprivrednaemisija.com. Sve što ste propustili ili želite ponovo da pogledate, posetite www.poljoprivrednaemisija.com.